Aha. Ej, ja ne znam. Zašto? Ovisnije. Da se skloni. Da. Da se skloni. Ali, gled, ali zašto bi gurali devojku, ima ovdje prostora, pa igrajte. Tako je, tako je. Istakni se. Tako je. Budi malo za nju, budi kre. E, ali onda je ustala Krunička ovdje gore da igra, onda su na nju. Onda su na nju, samo kolutanje očima, znaš. Da, da. I onda sam ja ustala par pesama, onda je krenulo guranje mene. Alo! Ti pre mene ovdje nam sruje. Možeš kod me nije. Kako bih onda počela to opisavanje, da izvam se, da provam cijeli. A Boga mi malo je Pakistan, ja vam da ti kažem, kukin je malo fajn. Da vlada nije u stojaca, ne bi ja nju udarila. Kad sam se ja, a to nije možda ničko ima pomirala. Da nam je nekaj ne bih nekaj. Kaj još jednom reci? Ajde još jednom reka reci sad. Ne navodim da ona samo bude to što jeste, da potvrdi gledalcima to što jeste. Da, ali čekaj, zar ovdje nije zabranjeno da kažeš? Jeste, i to ćemo pričati danas sastanak. Ti meni međuš porodicu. E, ja ću danas, evo sad, kažem, sastanak za drugom, ono s kamere, tako je, snimajte me. Svi. E tako, e prvi put balerina da kaže kako je ogorčeno mnogim ljudima odavde i kako su ovdje mnogi neljudi. Blago rečeno.